Hristos Vaskrse, dragi naši, dečanske priče, to je tema naše emisije, ali dečanske i druge priče, sve sa blagoslovom našeg episkopa i naravno sa blagoslovom našeg gosta, prijatelja, saradnika, igumana manastira Svetog Luke, arhimandrita magistra Alekseja Bogićevića. Blagoslovite, oče, dobro nam došli. Hristos Vaskrse, draga braćo i sestre, dragi gledalci, Bog vas blagoslovi. Evo me već po koji put ovde, osjećam se već domaćim. I hvala Bogu da je tako. I eto, opet smo se skupili u ovo čudesno vreme, pashalno, nedelja svetla, evo treći dan Vaskrsa, a svaki dan ove sedmice kao i prvi dan. Pa skupi smo se povodom važnog momenta da se zajedno radujemo rađanju još jedne knjige koja govori o jednoj situaciji čudesnoj u Metohiji, na Kosovu i dalje. Vaskršnja noć u manastiru Svetog Luke bila je zaista dirljiva, pa vas molim da time otvorimo našu priču o dečanskim i drugim pričama. Da, dirljiva i puna radosti, to su svi osetili, zato što smo bili malo uplašeni da nas kiša ne omete, pogotovo u ophodu, jer su trebali i mošti da krenu, i zastava, a i narod silan. I mislio sam da naroda neće ni biti, znači to je to malo verije, ali je Bog hteo drugačije. Tako da je u 20 do 12 prestala kiša, što nam je omogućilo da u 10 do 12 zapalimo sveće blagodatnim ognjem koji mi čuvamo već 8 godina i da obavimo i ophod sa mnoštvom naroda i to nas raduje što smo svi primetili da je mnogo mladih i da je puno dece bilo i da su svi izdržali nesan, znači nisu spavali i pričestili su se uglavnom svi i ostali do kraja svi, iako je to sve to trajalo do posle tri. I to je bila velika radost i to se osjećalo kako se reflektuje među svima i posle završetka, zaista to sam ja primetio kod svih i eto ta radost još traje. I te noći ste nas podsjetili, te pashalne noći i jutra, da ste taj plamen čudesni doneli iz Jerusalima, vi koji ste dečanski monah? Ja sam ga doživeo tamo, doživljavao čitavi 5 godina koliko sam je živeo i boravio, ali ja ga nisam doneo zato što ja sam se ranije vratio iz Jerusalima, 89. godine. To je jedan brat, naš kruševljanin, koji je te godine, pre 8 godina, bio u Jerusalimu, i on je išao grčkom kompanijom, a oni uglavnom donose blagodatni ogenj, Olimpijaki, njihova kompanija avionska, i on je iz Soluna kolima doneo blagodatni ogenj na dan Vaskrsa pre 8 godina kod nas i mi ga ljubomorno čuvamo, ne damo da se ugasi. Sad se vratimo dečanskim pričama, pošto je to sve zapravo jedna priča. Ova knjiga je, kao što ste rekli, naša zajednička velika radost. Jeste. Izdanje Manastira Svetog Luke i izdavačke kuće Duhovne staze. Jeste, tako je. Vaša treća knjiga, ali svaka od njih ima više izdanja i daće Bog da ih bude mnogo, mnogo više. Pa vas molim da krenemo redom. Dečanski i druge priče, autori vi i gospođa Rada Mišev. Radmila Mišev. Pa hajde da krenemo od početka. Knjiga je izašla pre svega po blagoslovu našeg vladike, gospodina Davida, jer bez blagoslova njegovog ja to ne bi ni pokušao. Imao je razumevanja i video sam, kad sam mu dao rukopis da pregleda, da se zaista obradovao i rekao mi je sledeće, da je nedavno razgovarao sa jednim piscem i rekao mu je zašto niko ne piše o Kosovu i Metohiji i kada je sve video, kaže evo, ovo je odgovor na moje pitanje i zaista se obradovao. To i meni dalo podstreka, a mnogo ranije začeta ta ideja, pre 2,5 godine, pa već tako i jeste, nešto više, kada je vladika David Hirotonisan u Kruševcu, došao je i mitropolit crnogorsko-primorski gospodin Amfilohije i tom prilikom je posjetio naš manastir i oduševio se našim manastirom, a mi se odavno znamo jer bio je moj profesor, a i on je stari dečanac kao i naš vladika David, kao i ja, kao i Radmila Mišev, svi smo dečanci. Ja sam mu neke priče tako ispričao iz života manastira dečana i njemu je to ovako zagolicalo ga na neki način, rekao je, pošto ima uvodne reči ovde, prosto vam ne bilo ako se to ne zapiše. I eto 2,5 godine to traje
I hvala Bogu, na Veliki četvrtak smo dobili prve ukoričene knjige, dečanske i druge priče. I kako nas vi učite, tamo gde je red, tu je Gospod. Vi ste održali reč i daj Bože da i mi održimo svaku dobru reč. Pa ja se nadam, kod mene je sad kao da je skinut neki teret, iz kog razloga što sam imao neki osjećaj da ja nešto dugujem tim ljudima koji su ovde opisani, jer nisu to samo monasi, nisu igumani, arhimandriti, nego ima tu i običnih ljudi koji su preživeli sve drame života koja je nametala situacije u Kosovo, na Kosovo i Metohiji, pa i drugde, jer smo se dotakli i Svete zemlje i Svete gore i manastira Svetog Luke. I tu su opisani ti ljudi koje sam ja upamtio, o kojima sam ja čuo, i imam osjećaj da sam se odužio njima. Ja znam da ih Gospod nije zaboravio, ali bojim se da ih nismo sada zapisali, da nije se rodila ova knjiga, da bi bili, pogotovo kod današnje mlade nacije, gde se dosta toga sve brzo zaboravlja, da bi bili zaboravljeni. Ovako mi imamo osjećaj da ih poznajemo i stvarno verujemo da se oni mole za nas. Vaši oci i Makarije i Justin i svi pomenuti. Predivni starci, predivni igumani. Ima tu koja nisam poznavao, ali zahvaljujući ocu Makariju, kao da sam živeo sa njima. Zaista i tako poznajem. Ako ste raspoloženi, oči da pogledamo prilog. Koji je iz filma, zahvaljujući vama, došao je do nas, odnosno arhivi kojom vi raspolažete. Ja. To je film nemačke produkcije 60. godina, crno-beli. Jeste, 60. Izuzetno je interesantan. Imamo prilog koji se zove Dečani, opšta priča, pa molim režiju da pustimo taj prilog. Steht als nationales Monument unter staatlicher Verwaltung. Die Volksrepublik Serbien hütet das christliche Erbe des Mittelalters. Dečani war die Krone aller Klöster und ist es geblieben. König Stefan Uroš und sein Sohn Zar Dušan erbauten sie zwischen 1327 und 1335 auf dem Höhepunkt ihrer Macht. Der Franziskanermönch Vita, die Türken schonten das Kloster. Ihr Statthalter Sokolovic Pascha hatte einen mächtigen Gegenspieler, seinen Bruder Makarije, den Abt von Dečani. Auch der heutige Abt von Dečani links heißt Makarije. Ovaj snimak manastira koji vidite, to su ostaci rana iz 48. godine, kada je veliki konak kralja, svetog kralja Stefana Dečanskog, dograđen iza kraljevske rezidencije. Tu je bila i kapela Paraklis manastira Dečana i Trpezarija. 1946. godine manastirski konak je oduzet i tu je bio kao pionirski dom gde su dolazili na letovanje. Naravno, tu je bilo svega i svačega. I 1948. godine, kada su to hteli da vrate manastiru, te noći izbio požar. Tako da je veći deo manastira, veći deo manastirskih konaka, čuveni prizrenski, hidrocentrala, vodenica, kraljeva trpezarija, Paraklis i kraljeve prostorije, gde je kralj Aleksandar odsedao, sve je to izgorelo. I to su te rane koje sada vidite. A ovi monahe, počeo od Makarija, igumana, koji je najviše opisan u ovoj knjizi, sada je pokojni. Ovo je otac Justin, iguman Dečanski, zatim i Savinski, i on je pokojni. A tu je i vladika Hrizostom, evo ovaj koga vidite, mladi monah, i on je pokojni, vladika Žički Potonji. Eto, oni su pokojni, ali opet žive, žive u ovoj knjizi, žive na nebesima. I meni je drago što smo se zajedno uključili da ih sačuvamo od zaborava. Da čujemo segmente molitve, ako može režija da pusti. Ispomni nas, Djevo, moljenija. Alleluia.
premudrost prosti uslišim svjatago evangelija, mir sje. I duhom i tvojemu. Stehen Serbiens Freskenklöster ebenbürtig neben großen Schöpfungen des Westens. Auch hier ein Stück europäischer Größe. E sad molba, oče, da prokomentarišete ove divne zapise. Ja sam stvarno dirnuta, mada smo pripremali dugo, zahvaljujući opet, kažem, vama i onima koji vama pomažu. To je bratstvo manastira Dečana koje je došlo u najteže doba, kad je bukvalno skoro sve oduzeto manastiru. I oni su tu opstali na jedan čudesan način, makar je svojom širinom i svojom umešnošću, otac Justin opet svojom ljubavlju, otac Hrizostom, blažno počivši vladika Hrizostom, svojim umom, tako da su svi opstali u to najteže doba, a to se govori o godinama 61., 62., 3. i 4., jer već 64. godine vladika Hrizostom je otišao za Ameriku i otac Gavrilo, koji se pokazuje pećanac tamo. Otac Justin je ostao do 91. godine, otac Makari su pokoji 81. I od nekud eto ja sam posle 67. došao među takve ljude i tu sam se kovao. Nadam se da sam se dobro iskovao. Hvala vam. Red je da podsjetimo da ste otišli kao dečak od 11 godina, da vas je majka za ruku bukvalno odvela u manastir Visoki Dečani. Tačno je. 11 i par meseci, tako je to bilo. I preko Šiptarski selo, 18 km pešice, na Vidovdan, u 11 sati 67. godine, došao sam za vreme parastosa kosovskih junacima koji se događa u priprati manastira Dečana. Prethodno ste imali poziv, odnosno viđenje? Da, svetog cara Lazara. I to je opisano i u susretima sa starcima i ovde je dopunjeno. Kako su vas dočekali Dečanci? Pa, otac Makari je bio u Beogradu, nije bio tu, a otac Justin malo uplašeno, jer nije bilo uobičajeno, pogotovo u to doba kad je komunizam bio najžešći, UDBA najjača, ali je pristao da me primi privremeno dok se otac Makari ne vrati, a on se vratio za 3 dana. Tako da sam ja bio privremeno određeno vreme tu, privremeno. Ali je odlučio na kraju, blažno počivši patrijarh Pavle, tadašnji naš vladika, kada ga je Makarije pitao šta da rade, dete je došlo u manastir, on je me pogledao,